Dobroveče, još jednom, dragi gledalci. Videli ste da je baš onako, kao što sam i obećao, sve gori, gori portalping.rs, odmah sada na portalping.rs. Nakon šokantnog preokreta u Zadruzi 5 i iznenadnog pomirenja Filipa Cara i Dalile Dragojević, oglasila se ko drugi nego Maja Marinković. Maja je progovorila o njima i o njenim očekivanjima, da li je ovo ona očekivala, ali opet se dotakla i Filipove majke. Bolje da ne čuje šta je rekla. Sine portalping.rs, Maja se oglasila, ali to nije sve. Uključila se i Crikvenica nakon pomirenja. Očigledno će doći do velikog preokreta i da će Dalili očigledno vrata ipak biti otvorena u Crikvenici. Uglasila se Filipova rođaka. Svi na portalping.rs imate dve jako bitne vesti vezane za ovu temu. Oglasila se Maja Marinković, oplela i Filipova rođaka. Pogledajte, nije sve kao...